I pozdrav svima ljudi, dobro došli na naš YouTube kanal. Danas imamo novi klip. Klip je, znači, imamo 3 stavke ovdje. Svaka stavka donosi po 1 poen. Ovdje imamo 3 čuđa koje su predviđene za ove 3 stavke. Ovaj čuđ je predviđen za flaše, ovaj čuđ za obruč, ovaj čuđ za loptu koju gađamo malo loptu. Da bi bilo teško. Za modern. Znači, kao što je Pavle rekao, imamo 3 stavke. Dalje, imamo i kaznu, ne jednu kaznu, znači postoji mogućnost da se svako od nas kazni, a kazna je sledeća. Kazna je, znači, imamo ovde namirnice, imamo Coca-Colu, imamo brašno, imamo razna sranja, imamo šamponi, imamo šamponi, imamo ovu vanglu i u nju pravimo smesu. Pomije. Šta? Pomije, bukvalno pomije pravimo. I sad, naravno, svaka stavka tamo gde je Pavlo objasnio donosi po 1 poen i ko ima najmanje poena na kraju dobija kaznu. A kazna je, znači, da se ovo izmiksa ovde kako god se izmiksalo, ovde penjemo to ovamo gore, isto ne znamo kako. I onda taj koji ima najmanje poena stoji ispod zida i nema pravo da beži, znači sigurno dobija kaznu i pomije na glavu. Znači nema trika da pobegne, tako da, ali... Ne može, ne bi ko se kaže... Da, ne znam što će kažeš. Ne može da znači da će samo neko ima najmanje poena da... Poena da dobija kaznu, nego može da dobijemo... Znači svi može da... Ne sva trojica odjednom, ali će da se vrte runde u krug i onda svako od nas može da bude kažnjen. Tako da, ko ima najmanje poena, on dobija kaznu i to je to. Znači idemo na klip. Nisam ja niš. Znači, krećemo sad da vidimo ko će prvi da gađa. Znači, stvarno, svaki put kad smo igrali Zimi, Zami, Zum, ja sam pobedio i zabrao sam da idem prvi. Stvarno sam retardiran. Sad ako pobedim, idemo malo pametnije. Ajde. Zimi, Zami, Zum. Buraz. Kaze, ko ide prvi? Ne, ko ide drugi. Ko pobedi, ide drugi. Da, gubitnik ide treći. Kaze. Idem prvi. Brate, nešto. Ne. Ajde. Namaste. Znači, kreće se prvo sa ovom malom lopticom, pogodimo u veliku. Ali ima od zida, nema baš. Ja ću prvo sad ovo i ovo, brate. Dobro. Kako si to ne video? Ne vjerujem mali, biše puno jedan. Vidi. Sve ostale ništa nisam dođeo. Ajde bre pamti. Imam 0 poena. Znači sad ako Pavle pogodi nešto ili Darko pogodi, znači obojica treba da naprave samo po 1 poen. Da bi ja dobio kaznu. Ovo nije fair. Ovo nije fair! A ja? Da. Pa spredi me. Brate, možda tako kupi se. Moram pomoći sve ljubite, bratu. Ne, dobro! Tako. Meni život tako. Ode u meni. Dobre, tako je, bre! Brate, kaznimo se ti i ja. Ne, nije tako. Ja ti sad ljudi kao meni. Ako sve promašimo, da. Ako imamo po 1 poen, ponovo. Ako on promaši sve, ispočetka idemo. A? Da. Ajde. Ako on promaši sve, idemo sve ispočetka, pošto da se kaže... A gde loptica? Teško. Malo pre nego smo počeli da snimamo, ja sam uzeo loptu i ajde bre, ti si spremaj. Gađao sam flaše i pogodio sam ih sve. I sad, kad mi treba poen. Najbliži bi ja i to. Moram da to da vlakim, znaš. Znači sad ako Pavle promaši, ne znam da se vidim, evo da se vidi kada? Ovamo gde sam bio. A ovo ne. Znači, sad ako Pavle kao što jeste, kao što... Znači idemo sve iz početka, svi ponovo. Ajde da loptu. Ne znam. Tako je bre!
Idemo dalje, klase, sad idemo na 2 poena i sve da se sad vidite. Znači ljudi bude u gomljeji. Pa se pomeri malo iskada. Se vidi sve? Aj, ne jebeš. Moram jedan. Znači sad, imam 1 poen, tako da GG. Sad me boli kurac. Dobre! Imam ja. Brate, malo teško. Delo? Čekaj. Čekaj, tamo pogodio Ane. Sad ću ljudi kao Messi. Evo ti Messi. Znači sad ljudi, iz Darko ja imamo po 1 poen. Ako Paja sve promaši, stani bre. Ako Paja sve promaši, on dobija kaznu. Svidi mi ovde. Tako ja! Ima, nema to ne radi ništa. To je to. Znači Paja dobija sad kaznu. Bajo, najebo se. A mi idemo sad na mix. Ništa. Sad, kako ćemo? Znači, ljudi, imamo, samo da vidite malo bolje. Ovdje imamo... A da se očekuješ da prođe traktor? Evo bi čovjek traktor. Jebu ga lazu pičku te. Se snima sve? Da. Kaj slobodno, jebu ga lazu pičku. Nek čuje tvojega, ako ne čuje sad, nek ga čuje tad. Samo malo. Zašto? Zavali se sve piše. Znači, idemo, kako ćemo pravimo? Ja ne vidim ništa od bube. Čekaj, idemo Idemo ovako. brašno. Ajde. Ali nećemo sve. Brašno. Brašno, nećemo sve. Znači idemo prvo brašno. Treba iza ostali. Trebamo iza drugu rundu čoveku. Brašno, jogurt. Jogurt. Sve ovo. To ne. To do sledeće. Nemoj sve. Se vidi unutra? Ćemo ovo? Nećemo. Ma ne, sad sok i voda. A jedno jaje, realno. To. Pravimo... Nešto, ja mislim da se ovo sad treba se opusti. Ne, treba voda. Treba sad da se to promeša lepo sa vodom. Čekaj da vodu da stavim. Ili pusti vodu. Daj vodu pa ovamo da ti napravimo ovde. Da napravimo, ti zamesimo. Čega ga pustiš sad u facu, mi bilo. Ovo izlazi neka. A? Puni. Što ovako slabo ide voda? Plakni u ruke. Što ovako slabo ide voda, bre? Ne znam da se. Ali tu lepo ga... Ajde, pusti. Pusti samo. To, a ste bre, što će mu daviti. A? Će mu davite. Ma najšte ću dajemo, nego kako ga izgleda, brate. Pur pena ljubite, brate. To se skaberi, brate. Šta tuč se, bravo? Znaš koji mu kurez, brate. Ali ima. Dosta. Treba si podignemo tamo gore. Plaši se od vode, a sad će da dobije... Brate, kaj je ovo? Mislim da smo čak malo više vodu sipali, a nećemo to sada radimo. Nemo perem ruke, ovdje je lepo. Brate, vidio sam kakva je situacija, morao sam učiti u majci. Ništa ljudi, idemo na kaznu, da se vidi lepo ovo dok bure. Ha? Smio. Ništa, idemo sad na kaznu.
I zato što je Pavle izgubio prvu rundu, spremni smo, napravili smo kao što ste vidjeli pomije, pa je spreman Darko, do zgore će da isipe na paju i ništa, uživajte. Može. Što se mene tiče? Si spreman, Pavle? A? Pale, lepo voda. Priđi kameri. Brate, ovo je haos. Dobar je, znači, pogledaj ga molim te. A ovo, brate. Brate, sve si beo. Ajde, sledeće, ajde. Ništa, to je bilo za kaznu od druge runde, sad, od prve runde, sad idemo na drugu rundu. Znači, kreće druga runda, Pavle izgubio u prvoj, idemo na drugu rundu, opet igramo zimi, zami, zum, ko će da krene prvi i tako dalje, idemo svaku rundu tako. Ništa, možemo se? Može. 3, 4, zimi, zami, zum. Opet on prvi. Ne, Ovo je on bira zadnji. On zadnji, Da. ajde idemo kaze. Kaze. Darko ide prvi, ja sam drugi, pa je treći, kakav je. Može. Može, ne, ali nemoj to da radiš, nemoj to. Zato što znam da neću da izgubim i onda neću se prvi želim, spavim se da. Može. Ajde. Ne, ko malo fali da pogodi. Sad će jebe mus. Tako je bre. Ja sam To drugi. moguće, brate. Ja sam drugi, postavim loptu tu. Ništa, znači krećemo. Ne, ajde go. Ajde. Je. Dobro, jedan. A čekaj, a Pavle, ako ti i Pavle imate po jedan, mene gađate. Da. Znači, kao i prošlu rundu pogodio sam gumu. Tako da ja imam 1 poen, oni imaju 0. Sad, čekaj. Ako Paja sad ništa ne pogodi, onda se 22 takmičite za ko će ga sve ovo. Da. Ja sam drugu rundu safe, naravno. Može? Ajde. Ajde, promaši tu. Ajde. Bre. Ajde. Ništa sad, ide dalje takmičenje za... Ništa, ja sam Sad samo pobedio. Paja i ja. Sad samo oni dvojice se takmiče ko će da bude kažnjen. Pa je lopta. Ne važi se. Važi se. A? Ne važi se. Ušlo bi nego, jebi ga. Važi. Važi se. Nemoj mene biti 300. Ušlo bi, brate. Makazice. Ajde. Makazice. Papir, kamen, makaze. Papir, kamen, makaze. Važi. Pazi, može i onda pogodi. Da. Izvalio mu blok, brate. Paviće, Ništa, znači idemo dalje. Gdje ću tu loptu, idi. Ajde. A čekaj, ako Paja sad pogodi, onda svi imamo po jedan i onda realno i ja treba da se čakam tamo. Ne, ako... Ali ovdje ti imamo 5. Ne, onda opet on i ja ili opet ti ga kodi. Jer on smo... Neću ja, brate. Jedini spas. Znači... Druga runda, opet Paja izgubio i opet Paja kaznimo Paju, jebi ga. Ništa, evo ga, ja mislim da trebamo da napravimo sad Paji malo blaže. Zato što je već bio dve runde za redom, sad ćemo napravimo malo blaže. Čisto da ga malo preperemo. Pa ćemo da vidimo za sljedeću rundu. Ništa, ajmo. Stavimo Coca-Colu i sve ćemo. Pola tu malo. Pola Coca-Cole i šampon. Isto malo da su lepi. Šampon i voda. Brate, ovo je Coca-Cola pravi ovaj kao. Ali unutra ne peramo vangu, znači unutra i dalje brašno malo i tako to. Ti će mi kupaš ovdje posle.
Idi pa pusti vodu, pošto ti si realno, ti si kažnjen, dečko. Kakav retard. Tačno ću mu stavim sad jedan jaje. Kakav retard. Malo ga. Malo ga ono. Uradi mu to malo, znaš. Miriše ovo. A jogo si puješ ustati. Ništa više, evo živ mi ti, opa. Znate, mene mravi neki napali, ovo što sam mravinjak neki za seo. Ja brašuš. Uredni. Izvini. Izvini, ovadac. Da je ovo mravi. Da ka? Ti dovoljno? Ti dosta, bud? Gasi! Ništa, znači druga runda, malo blaža, ali svakako kazna je kazna, ipak. Unutra ima samo Coca-Cola i voda i to je to. I šampon. Molim? A jajce? Tu su, ali nisu unutra. Spreman, Pavle. Isto ljudi, idemo, druga runda, drugo kažnjavanje, pa je opet jebi ga, ali to je to. Darko, izvolite. Sve u gaće! Znači druga runda i jebi ga Paja ga malo najebao. Ništa, idemo na treću rundu pa i tako to. Pukla vangla. Evo ljudi, kreće treća runda, dve runde za redom je Paja izgubio, ništa, idemo u treća runda, kao i do sad, zimi zami zum, i ajde. Zimi zami zum, zimi zami zum, zimi zami zum. Kaze, nećemo kaze ili papir kamen makaze? Papir kamen makaze. Papir kamen makaze. Ništa, ja sam prvi. Može? Da. Taj je pogađao svaki put. Pa je, malo. Sve si 3 od 3. Moguće da je jedna flaša ostala i da imam samo jedan poen. Gde lopite? Evo kod mene. Ništa, imam jedan poen, tako da sad se oni takmiče koji će da bude kažnjen, opet sam izbjegao kaznu. Jebi ga, ova noga ne maši. Može. Imamo od jajca ovu. Kako meni vjeruje? Po meni si Pavle? Ne. Lop, evo, kod mene. Njemu malo Pavle da pogodilo. Zdravo. Može odmah. I ništa, nestala nam je baterija na telefon, tako da sad malo krećemo dalje. Idemo dalje. Darko je izgubio u trećoj rundi, tako da sad idemo da kaznimo Darka. Stavljamo mu ovo ovdje. Paja bira, zato što Paja je dvostruki prvak u ovoj igri. Tu ide jogurt. Planinski. Za svaki slučaj. Naravno, zna se. Ovdje ide paradajz turista. Ali realno ovaj dečko. Pa meni isto skabe. Jeba se tu isto. Ide brašno. Tvrdi.
І Дарко пусти воду. Ще хочу спу на главу. Брате! Уф! За sledeću rundu mora da se obavezno skoncentrišem da ne izgubim zato što imam osjećaj da će baš da me jebu. Nemoj mnogo, dobro. Čekaj. Uf. Gasi vodu. Ne treba više. Daj mi tu. Ne, daj mi, pusti. Dosta više. To bude gusto. Nije gusto. Ugasi je. Ugasi vodu. Ajde, popij mi go. Ajde, pa idi gore. Ništa, znači treća runda, Darko izgubio, sada ga kaznimo, vidjeli ste kako smo sve su napravili, još mi se ruke gade. Ovo još smrdi i ja se nadam da je spreman, a ja sljedeću rundu ne gubim sigurno. Uj, čilam. Fuh. Idemo u kurac. Ništa, znači, evo, kako moj brat izgleda, baš katastrofa, glava ti si kurac nije. Znači, ljudi, idemo u četvrtu rundu, krećemo. Znači, ljudi, u trećoj rundi je izgubio Darko, u prvoj i drugoj Pavle, sad idemo zadnja runda, četvrta, i nadam se da ja neću da izgubim iskreno, zato što kad vidim njih, stvarno mi se ne gubi. Tako da, idemo zimi zami zoom za zadnju četvrtu rundu, i to je to, ajmo. Gađi ne budeš umre. Jedi govna. Zimi zami zoom. Momčo, kaze. Papir, kamen, makaze. Papir, kamen, makaze. Darko gađa prvi, ja sam drugi, Paja treći. I idemo na klik. Dobre! Tako je! Možda si izvuče od... Pa evo, gađe, molim te. A? Molim te, samo pogodi nešto. Tako je, bre! Sad pogodi loptu i pogodi obruč. Pogodi v obruč, Pavle. Tako je. Znači kako napad? Za mene. Znači kako napad to? I kraj četvrte runde, posle toliko. Kraj četvrte runde, ja sam ga najebo. Sad ja pravim. Gdje si? Ajde. Ništa. Sva jajci ili Ajde. Darko, ne poće. Darko stavio brašno već, malo pre snimanje. Koliko ste stavili Nikoli jaja? Nikoli. Tebi? Meni. Dva. Dva. Dva u to, jedno pa je glavu. To pa je. I jogu, i u nos ste mi stavili. Sjedi to sve. Daj je cipi Coca-Cola.
Još nešto. No, mora i to. Još jedno jaje. A što izmučkane da se gubi? Sipi to sve. Se radi? A ja. To, što smrdi ovo, brate. Malo ga. Nije me da pustim vodu, vidi. Drži, hvala bi rekao. Jebeš. Što smrdi. Pusti. A ovo, brate. Koliko si ga najebo. Jebo, jajco. Dosta. Pusti malo da operem. I ljudi, u dve sam ja izgubio jednu dačko i sad je došao na red Nikola. Rekao je kao da ne želi da bude on klasan, Ja mislim bolje njega sipamo. pokvašen, Da se zna ali da ja sam bi ga pred. došao i đavo po njega. Zašto? Može. Koliko je nezgodno kad onda će mi neko Ajde, bre. šipe na glavu. Nemoj da gledaš, Ajde. ne gledaj. Može. Nije si to dobro. Po, deo ne, jaje, ustao. Pale, drži vam. Znači, koliko toplo, što toplo? Ne znam. Katastrofa. Znači, katastrofa. Umre. Ne što da kažem više, ovo je stvarno, napravili ste mi kurac od, stvarno ste kurčevi od ljudi, znači, ja njima ovako nisam pravio, u sljedećem klipu pravim najgore kazne, kogod da je, pravim najgore kazne zato što su pičke. Ako ova pička prva koja gubi najviše, nek dođe ovdje da odjavim ovaj klip. Ništa ljudi, evo kako izgledamo, svi smo dobili po kaznu, realno zanimljivo za klip, nije zanimljivo za mene. Mislim da ću to pobedim sve, bio sam blizu. Jebi ga. Sreća je bila na strani pičaka. Ništa. Ovo ti smrde ruke. Puši me kurac. Ništa ljudi, to je bilo to što tiče ovog videa. Ukoliko vam se svidjelo, lupite like i subscribeujte se na kanal. Imate dole u deskripciji naše društvene mreže i sve ostalo ta bla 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 bla. Sad da se kupam, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Ćao!